Hvala svima koji verno prate naše emisije i žele da pomognu u radu naše produkcije. Možete nas podržati simboličnom donacijom ili kupovinom naših proizvoda na sajtu balkaninfo.rs. Kako da zaštitite vaš kapital? Kupite investiciono zlato na sajtu goldenspace.rs. Poštovani gledaoci, vi gledate intervju produkcije Balkan Info. Ja sam Aleksandar Pavković, naš današnji gost je gospodin Milan Bilić, autor YouTube kanala Denzitet 5 i Vili Zapisi i analitičar Poštovanje i dobrodošao, Milane. Bolje te našao, Aleksandar. Milane, krećemo odavde, od onoga što se dešava kod nas. Pre svega, tebe koji si prošao ratište u Hrvatskoj, odnosno u Republici Srpskoj Krajini, želim da pitam kako ti se čini to što ćemo sad imati. Video si da su tamo, jel tako, Hrvati imali isto oružje kao i vojska Krajine, evo sad ćemo opet imati istu avijaciju, Hrvati su nabavili Rafale, i mi, evo, izgleda, dobijamo Rafale. Pa sad, koliko je dobro uopšte uzeti te avione? Ma to je katastrofa jedna, znači najdirektniji odmah u startu da odgovorimo. Prvo, ti Rafali su apsolutno preskupi. Za taj iznos novca smo mogli da kupimo 3 eskadrile Suhoja 35, koji je bolji od tog Rafala. I koji bi nam bio izuzetno koristan, jer bi zaista tehnološki podigao našu vojsku, pre svega ratno vazduhoplovstvo. To je s jedne strane. S druge strane, ti Rafali pred 2035. 2040. neće doći. I potpuno sam siguran da ih mi nikada nećemo ni vidjeti. Ali smo zato avans dali. Znači, otišlo je još jedno pola milijarde evra i Srbije na unište. U vojničkom smislu oni su nama apsolutno neupotrebljivi čak i kada bi ih dobili. Jer svi ti zapadni avioni, isto tako kao i ruski, imaju ugrađene programe u softver koji ti ne možeš da promeniš. O prijatelju i neprijatelju. I nema šansi da ti upotrebiš taj Rafal protiv bilo kog zapadnog aviona. A mi protiv Rusa sigurno nećemo ratovati. I zna se zašto nam trebaju ti Rafali na kraju krajeva. Tako da je to samo još jedna u nizu tragičnih i pogibeljnih odluka ovog državnog rukovodstva i ovog nepomjanika pre svega koji je na vrhu te piramide blama ovoga naroda koji nas svakom svojom odlukom zakopava sve dublje i dublje. Kažem, ne treba previše ni trošiti reči, to je potpuno jasno, čitava ta priča sa tim Rafalima. Na šta se ona na kraju svodi, a s druge strane, sva ona priča koja je bila pokrenuta negde zimus, koliko se ja sećam, oko ponovnog uvođenja vojnog roka, od toga nema ništa. U Hrvatskoj počinje. A u Hrvatskoj počinje od 1. januara, mesec dana, bolje i mesec dana nego ni jedan dan. Tako. Za mesec dana, ako je dobra obuka, koji se malo pojača drill, ono što bi se reklo, može pešadijski vojnik dosta dobro da se osposobi. Čak i neki kompleksniji rodovi mogu da se osposobe za mesec dana ako dobiješ malo školovanije ljude s nekom srednjom školom i tako. A mi ne radimo ništa. Mi smo do te mere razbili sistem odbrane i bezbednosti, a pre svega vojsku Srbije, da čak kada bi sve bilo idealno, ti prve momke na odsluženju vojnog roka ne možeš dobiti za manje od 2 godine. Kada bi sve idealno bilo. Prvo, nemaš objekt. Drugo, nemaš starešinski kadar. Treće,
imaš rat u Ukrajini koji je toliko novih stvari uneo, da ti to treba prvo da proučiš, da bi implementirao kod sebe i da bi tu vrstu obuke i edukacije svojim vojnicima dao. To je za naš trenutno kadrovski potencijal gotovo nemoguća stvar. To bi bilo moguće izvesti samo ukoliko bi se napravio neki sporazum sa Rusima, da nam oni pošalju svoje instruktore koji će ta iskustva i znanja direktno tu odmah da ti prenesu. Ali kažem, sve kad bi idealno bilo, trebalo biti 2 godine. Jer da ti moraš imati starešinski kadar. Taj starešinski kadar možeš da dobiješ u školi rezervnih oficira. Znači, za najniže oficirske dužnosti, komandir voda, komandir čete, eventualno komandant bataljona. I ne dalje. Ali ih moraš imati. Prvo njih moraš iškolovati. Da bi oni kasnije mogli da rade obuku sa vojnicima. Drugo, moraš znati šta hoćeš ti sa vojskom. Za šta je pripremaš. Moraš imati ratne planove. Pa varijanta 1, varijanta 2, varijanta 15. To se sve mora proigrati na i u generalštabu i u ratnoj školi. Znači, u suštini ne želim ono što se kaže da mračim. Nama jedina mogućnost da se nešto na brzu ruku uradi jeste obuka nekakva od 10-15 dana koja bi se izvela masovno i da se podeli narodu oružje da ga nosi kući. A to je upravo ono što ova vlast ne bi ni podrazno htela uopšte da priča o tome, a kamoli da tako nešto izvede. Jer naoružani narod, to je bila jedna koncepcija koja je bila u doba SFRJ i teorijski dosta je razrađivana i velikim delom je bila i sprovedena preko teritorijalne odbrane. Jer se polazilo od toga da naoružani narod je najbolji garant odbrane i da bilo koji okupator koji bi, na primjer, napao tu Jugoslaviju, suočio bi se tada sa oko 4 miliona naoružanih ljudi, što je impozantna vojna sila. To nije neka vojna sila kojom ti možda radiš neka ofanzivna dejstva. To ti ipak treba i kompleksnija tehnika i dobro obučena vojska. Ali da radiš odbranu, bez problema. I to se na kraju i desilo. Taj rat koji je bio u Ukrajini, koji je bio u Republici Srpskoj, je zasnovana brigadama teritorijalne odbrane koje su, čiji su ratni planovi, opremanje, starešinsko, kadrovsko, bilo odrađeno pre rata. Znači, drugačije tog rata ne bi ni bilo. Sve su to bile te brigade. I da nije bilo njih, ne bi moglo da se ratuje. Da nije bilo, naravno, da. Iste da. Te brigade su bile i u Tuzli, da. I u Zenici, i u sad one druge strane. Iste takve brigade TO, one bivše SFRJ su bile i u Hercegovini, i u Hrvatskoj. I u Sloveniji. Da. Ali kažem... A kad su gašene teritorijalne odbrane, samo Slovenačka nije htela uopšte da preda oružje. Pa, oni su nešto inteligentniji od ove sabraće bivše, što se toga tiče. Jer znaju ljudi, nemaš ti problem sa držanjem u kući, dobro, ajde, minsko-eksplozivna sredstva su uvek škakljiva da to držiš u urmanu, držiš bombe ili eksploziv. To je škakljivo, to ne treba stvarno da imaš u kući. Ali da imaš sanduk 2 municije i svoju pušku, sa kojom inače ratuješ. Pa imamo primjer sa Izraelom. Tamo one puške preko ramena nose svi po ulici. Jel postoji neki problem sa tim oružjem? Pa u Americi nose ljudi, šetaju se sa oružjem, ali to ne znači da pucaju jedne na druge. Ne, zašto? Zato što... To i odvraća. Kada živiš u takvom miljevu,
To je neverovatno dobar faktor odvraćanja. Ljudi se ponašaju pristojno i ne budalesaju se previše. Jer kazna može vrlo brzo da usledi i to vrlo brutalno. I to jedan povećava stepen poštovanja jednih prema drugima. Jednostavno se ljudi uozbilje. Nisu ljudi glupi što s toga tiče. Sad daš nekome pušku i sad on će da prvo što će da uradi da gune metak u cev. Ne, neće. Ako je pre toga prošao obuku, 10, 15, 20 dana, da izgradi elementarni odnos prema oružju i da shvati da kroz onu cev može da prođe nešto što nekoga može života da liši, i ti nemaš problem. Ne moraš ti da šetaš sa kalašnikovom po Beogradu. Šta ti smeta stoji u ormanu? Nije nikakav problem. Tu ja recimo ovog advokata Lukića i tu njegovu borbu za legalizaciju oružja strahovito podržavam. Prvo, mi smo ratnički narod. Imamo tradicionalni odnos prema oružju. Dobar. Zašto te tradicije seći? Jer ti to trenutka kad si to presekao, koga si ti pustio da orgija? Budale i kriminalce. Da to rade nesmetano. I još da ti se smeju u facu. Kad bi on naišao na ljude koji su, za koje je pouzdano zna, ne moram da zna i možda vidi pištolj za pojasom, pa drugačije će i taj ludak da se ponaša. Sasvim drugačije. Neće da skače ko blesav. Kažem, ali u ovom odbrambenom smislu, nama nije u suštini ništa drugo preostalo nego masovnost. Zašto? Zato što je upotreba dronova potpuno pomerila dimenziju kopnenog ratovanja. Od onih najmanjih dronova do ovih velikih sistema. Potpuno je promenila koncepciju ratovanja. Ti više ne možeš, to mogu Rusi sebi da dozvole, i Ukrajinci koji su dve ogromne, ozbiljno naoružane armije, da izađu na bojno polje. Ali u našim uslovima mi bi mogli odbranu da držimo jedino u naseljenim mestima. Da izađemo na poljanu, mi nemamo nikakvu šansu. Jer niti imamo vojsku opremljenu za borbu sa dronovima, niti imamo i provežbane taktike upotrebe jedinica u takvim uslovima, nemamo ništa. Imamo nešto to, ali to su elementarne stvari. Elementarne stvari. Ti u Ukrajini imaš masovnu, u rojevima upotrebu dronova onih malih. Oni bez problema... Zato nemaju te pešadijske bitke. Pa nema. Kako da priđeš? Ti dok si poslao tri vojnika, ovaj te već iz drona, iz viđačkog snimio, i oni bez problema po vojniku pošalju 4-5 onih malih dronova. Bez problema, jedan ima da opali. Da ga pogodi. Gledali smo tih snimaka, pa ga puškom latne ili uspe da ga pogodi, ga obori, ali dolazi sledeći. Ti gotovo nikakvu šansu nemaš, čoveč. Gledao sam onog jednog kako se juri oko drveta sa dronom. Sad ovaj pilot dosta je veštine pokazao, ali ipak je čovek spretniji kad se juri oko drveta, jer on mora blizu da mu priđe. Ako pukne na metar i po dva, on imaju dobre šlemove, dobre pancire, može da bude kontuzovan, ranjen, šta ja znam, preživeće u svakom slučaju. Mora blizu da mu dođe da bi ga raznao. Sad jure se oko onog drveta i ovo uspe na kraju puškom da ga mlatne. Ovo je eksplodirao na 3-4 metra od njega. To je bio nešto ranjen u nogu, preživeo je. Ali to su tako pojedinačni uspesi i avanture. Najčešće se dešava da imaš trenutke odmora, časove, kontemplacije sam sa sobom, otkud ja u ovoj šumi, ako zamisliš se, zapališ cigaru i ovaj ti dođe na šlem. I ćao. Tako da, kažem, toliko se toga menja i toliko se toga već promenilo da ti uspavani mozgovi koji ne vode računa o tome da prate savremena dejstva. Ja znam po sebi da sam se kao klinac
možda 14-15 godina kad sam imao, sam sebi zarekao da nikad sebi neću dozvoliti da omatorim i da ne pratim savremenost. I evo do dan danas mi je to ostalo kao neka vrsta pasije, bar na onom najosnovnijem nivou, ako već nemam vremena ili mogućnosti da ja sad nešto proučavam kako funkcionišu nanoroboti, ali znam otprilike ono što se kaže nuspojave. Pa mogu da ih stavim u kontekst svega što će se menjati. Ili pojava ovih dronova u izvođenju borbenih dela. Znači, moraš imati tu prirodnu radoznalost i moraš pratiti malo tehnologije i njihov razvoj. Ne smeš dozvoliti sebi da ostaneš na nivou razmišljanja negde ovih naših profesora ima prepisivača koliko god hoćeš, čoveče bre, ostali su negde u 80-im, 90-im godinama u nekim teorijskim koncepcijama i razmatranjima, ma nisu mrdnuli da pokušaju da naprave prodor naučni i istraživački. Zašto? Pa zato što bi morao da potre ono ranije što je pričao, jer je ovo sad novo drugačije. I odsustvo te lične hrabrosti, odsustvo te spremnosti na rizik da ostaneš bez komfora na koji si navikao. Znaš, onda na kraju svi generalno i svi zajedno dođemo u situaciju da smo jedna polupismena i poluraspala sredina. Mi nemamo ozbiljnih ljudi koji prate savremene trendove, koji su u stanju da ih promišljaju na jedan potpuno slobodouman način. Rasterećeni bilo kakvog klišeja. Ti moraš jednostavno tome da priđeš sa onom prirodnom istraživačkom radoznalošću, da saznaš. Govorim samo o tim nekim malim, možda perifernim, nisu to baš ni periferne stvari, ali mnogo toga ima, Aleksandar. Mnogo toga ima što ljudi ni na koji način ne pokazuju tu neophodnu radoznalost da razumeju i da shvate. Jer nama se iza brega valja jedna neverovatna promena svega. I ona nije zasnovana na našoj volji ili nečijoj tuđoj volji da do te promene dođe. Ne, ona je zakonitost razvoja, zakonitost evolucije čoveka na ovoj planeti. Ta promena je do te mere velika i sveobuhvatna da zaista moraš da uložiš napor, da pokušaš da stvoriš sliku te promene u glavi i to samo za nekoliko sljedećih godina. Ja koji stalno o tim stvarima razmišljam, sebe ne mogu da projektujem sada u ovim trenucima, recimo za 20 godina. Šta bi moglo na ovoj planeti da bude? Ne mogu. Toliko brzo sve ide. Toliko sve brzo ide, dramatično ide, a ništa nije leglo u svoje ležište. Evo ti dronovi, kad si pomenuo, do pre par godina, mislim šta, dronovi, ko dron, niko nije razmišljao da će oni, mislim niko, aj pričamo o prosečnom čoveku, da će to sada da bude jedna od glavnih stvari. Ma ja jesam još pre 7-8 godina kad sam vidio prve one. Da. Ja sam ih odmah već zamislio u borbenim dejstvima. Ali nisam, naravno, nisam mogao imati... Ali to je koncept čovečanstva, znači sve da se zapravo što se osmisli, da se zloupotrebi, odnosno da se upotrebi za to da se dominira nad nekim. Nama se svakodnevno, u svakom sekundu, ovom Božijem, daje upravo ta poruka. Vi ste ti koji donose odluku kako će se nož upotrebiti. I mi imamo odgovornost. Od nas se traži produhovljenost. Od nas se traži svest o tome.
I moram da pohvalim, gledao sam juče, to svima ću da preporučim, najnoviju emisiju na Fest, o smislu. Ja sam na svojim kanalima ranije govorio o tome, ali nekako budem usamljen, pa mi sad drago kad vidim da je još neko došao otprilike na ista polazišta. Fantastično je on odradio tu emisiju, stvarno svima preporučujem, nije ni dugačka, ima što da se čuje. Ti moraš početi da postavljaš osnovna pitanja. Ti moraš izaći iz ovog tehnicističkog načina razmišljenja. Ti moraš izaći iz, ja sam to više puta ovdje dolazeći govorio, iz te korelacije odnosa gospodara i roba. Moraš mentalno početi da izlaziš, čovječe, iz toga. Moraš početi da shvataš da nije sve u BMW-u, tamo, ne znam, serija 7 neka najnovija, ili u imanju ovoga ili onoga. Moraš početi da shvataš da ćemo svi mi u jednom trenutku našeg života otići na jedno mnogo bolje mesto nego što je ovo. A da će nas tamo pitati šta smo radili ovdje. I da je to najbitniji paket koji tamo nosiš. Sva ta tvoja iskustva i tvoja delanja. A naročito delanja. Kakav si bio kao čovjek. Kako važi za pojedinačni nivo, tako važi i za kolektiv. Da li mi kao čovečanstvo u trenutku kada izrastamo do te tačke, kada sami donosimo odluku o našoj budućnosti i snosimo sve posljedice, znači to je Božja volja. Neće Bog umešati prst. On ga je mešao od pred 12.500 godina pa otprilike negde do kraja 20. veka. Imao si tu fazu usmerene istorije. Razvoja, evolutivnog razvoja čoveka i njegovog vođenja ka saznanju. I sad si došao u tačku kada moraš zaista ta osnovna metafizička i religijska pitanja sebi početi da postavljaš i da tražiš odgovore. Ljudi koji se bave time govore da smo mi peta civilizacija na ovoj planeti. Prethodne četiri su resetovane. Nama ništa nije izvesno da ćemo mi, što se kaže, doći na zelenu granu ili ćemo biti resetovani. To je tvorcu vrlo lako učiniti. Jedan njegov dah i gotovo je sve. Ono trenutka kada shvatiš šta je atom, da elektron kruži, kad proporcionalno pogledaš da je, ako je jezgro atoma veličine košarkaške lopte, taj neki elektron kruži oko te lopte na 22 km. Kada aproksimativno uzmeš te dimenzije, šta je između? A svi smo sastavljeni od tih atoma. Da li je teško doći do zaključka da smo mi samo jedna projekcija sami sebi, jedan matriks, da smo ovdje na zadatku, da obavimo neki posao i da imamo dva osnovna puta, svetli i tamni. Znaš, ti imaš veliko iskustvo ovdje, kod tebe su svi mogući čarobnjaci bili i mnoge od tih stvari su ispričali. Ali od svakog od njih kad pomalkice pokupiš, a to ima veliki znanje, ti možeš da počneš da sklapaš sliku na jednom elementarnom nivou za čoveka laik. Da taj laik može da razume da use, nase i podase nije koncept življenja. Većini jeste. On još uvijek jeste. Zašto? Zato što to vidimo. Dovoljan mi je parizer, dovoljno mi je da dobijem jeftinu zabavu u reality programima,
Znači, nisam sam, ima tu nekih ludaka koji se tamo svađaju u nekom zatvorenom prostoru, pritom dobijaju pare za to, a ja besplatno i gledam i u stvari ja i finansiram time što i gledam, a s treće strane znam da ću dobiti tu neku crkavicu od države koja je tako projektovana da ne gladujem i da kažem dobro je. Pazi, kada ti imaš zlotvore... Ima WC papira u ovoj kupovnici. Da. Kada ti imaš zlotvore na vrhu društvene piramide, kao što ih mi sad imamo, u svojoj punoći okupaciona vlast. Oni će naravno šta raditi? Postrekivati liniju manjeg otpora. Znaš, da bi ti zavoleo kič, ne treba ti nikakav napor. Treba ti u stvari da što neobrazovaniji i što neupućeniji. A da bi ti zavoleo nešto što je malo kompleksnije, Beethovenovu devetu, ti bato moj moraš da uložiš napor u školovanju, u muzičkom obrazovanju, bar elementarnom, da si svirao neku harmoniku, gitaru, nekoliko godina kao klinac, nešto si počeo da bi postao uopšte kvalifikovana publika. A usput moraš da imaš i određeni nivo obrazovanja koji ti omogućava da počneš da postavljaš elementarna pitanja. Osnovno pitanje je valjda da tražiš odgovor na pitanje ko sam ja i zašto sam ovde i činim ono što činim. Znaš, dovući čoveka do te tačke upitanosti je dug i prilično mukotrpan put. Ako ti ne prolaziš tim putem, nego ostaviš ono rudimentarno animalno, ni to ne bi bilo problem kada bi ti živeo u tradicionalnim društvima, jer mi da ne zaboravimo da je Srbija, na primjer, u prvi srpski ustanak ušla sa 9 pismenih popova. Jedine osobe koje su znale da čitaju i pišu u Srbiji je bilo 9 ljudi. I da bi se vrlo brzo prosvećivali i jedna od glavnih stvari tih vlasti Srbije 19. veka je bila prosvetiteljstvo. I prosvet. I neverovatno kolosalan poduhvat smo izveli. Kraljevine Jugoslavije je bilo obavezno osnovno školsko obrazovanje, prva 4 razreda osnovne škole. Tad su mogli toliko, posle u SFRJ je bilo 8, podigli su lestvicu. I to ne poklonjenih i kupljenih diploma, nego si ti morao završiti osnovnu školu. Dobro, tad nije bilo... Tad je bilo, zaista, kakav god je sistem bio, dosta se povećala ta pismenost. Povećala se pismenost i mi smo napredovali, jer pazi, ti kada imaš u jednom društvu, nema veze, nek su malim koracima, ali uvek jedan trend uspona, on sasvim drugačiju društvenu klimu pravi. Jer kad si ti celo društvo usmerio ka napretku nekom, svi koji su u tom procesu uvek razmišljaju o sledećim koracima. Jeste, ali kako onda, ako se mi bavimo ratovima i dan danas, kakav je to napredak? Nismo usmereni napredak. Pazi. Ako je najveći budžet neke države usmeren na oružje, odnosno na vojsku, na odbranu, kako oni, svi kažu odbrana. Da, niko ne kaže napad. Budžet za napad, da. Nego za odbranu. Šta onda da misli neki tamo vanzemaljac ako dođe ovde i kaže gde da vidim ja kako vi funkcionišete, znači aha, vi najviše u stvari pažnje poklanjate oružju ratovima, dominaciji jednih na drugih i dovodite permanentno u opasnost opstanak i onih koji se ništa ne pitaju. Ne samo ljudi, mislim, uopšte na ceo svijet. Evo da ti otprilike pokušam odgovoriti. Sećam se kad sam pročitao kod Nikolaj Levašov. Bio je predsjednički kandidat čak svoje vremena u Rusiji.
nekoliko knjiga mu je objavljeno. Bio to sa zadovoljstvom, sve pročitam. Ali mi je jedan pasus ostao onako urezan i stvarno za razmišljanje. Kaže, mi Sloveni smo takvi. Da bi mi dan danas živeli u kolibama i jahali konje, da nije bilo pritiska tamnih sila da nas nateraju na razvoj. Jeste, ali te sile... Ne, te tamne sile. Jeste, ali... Tebi je svedočio bili... ovde profesor Radišić. Kad je to krenulo? Od Sumera pa na ovom. Prisustvo tamnih sila koje su podstrekač razvoja civilizacije. Pritisak mračnih sila je uvek bio rat. Jeste, ali to je dobra kontrola tvog nekog, te tvoje neke svesti, pažnje, da ne kažemo u sportskom rečniku i kondicije i pripremljenosti i svega ostalog i zaista da ne postoji zlo uopšte, verovatno bismo mi bili mnogo na nižem nivou. Mi bi se raširili po poljanama, devojke bi kitile cvetiće oko kose, igrale kola i mi tako živimo. Mi smo prirodna božja bića koja vole prirodu, koja uživaju u njoj, vole radost, življenja. A kako onda da objasnimo nekom čovjeku koji tako razmišlja, kao što si ti sad rekao, mi smo takva bića i tako dalje, kako da mu ti objasniš, na primjer, ako on tebi kaže, pa taj rat u Ukrajini, pa to je potpuno besmisleno, to ne znam zašto se to ratuje tamo, pa zašto ti ljudi ginu tamo, pa to nije normalno. Znaš šta, za takve je uvek očigledna nastava najbolja. Kad nam rat bude došao ovde, a on po logici stvari mora doći, neko onda počne da postavlja ta pitanja. Jer ne možeš ti prostom čoveku, čoveku koji funkcioniše na nivou usenase i podase, da pokušaš da pobudiš neki intelektualizam. Drugo, ti imaš u Srbiji, bre, 300.000 narkomana, koji imaju jedan svoj svet, jedan svoj milje, jedan svoj način razmišljanja i koji zrače oko sebe sa tim načinom razmišljanja. Jer oni imaju prijatelje, drugove, ovakve, onakve, u svom okruženju koji nisu narkomani. Ali način razmišljanja projektuju. Ti kod narkomana nikada nećeš imati borbeni duh, osim ako nije na onome, kako se zove, onaj krek, dok ga drži i to ga drži par sati. Kad poludi. Mi smo u velikom problemu, Aleksandre. Jer šta su oni uradili? Oni su nam između, oni su napali apsolutno sve segmente ovog društva. A jedan od glavnih udara je bio na prosvetu. Snizili smo prag obrazovanja. Razradili školski sistem. On elementarno još funkcioniše. Ali ti kad pogledaš sadržaj šta se u tim školama uči, ja sam to par navrata video, neki ljudi su mi lično svedočili koji imaju tu decu. Ja da sad imam takvo dete, ja bih ga ispisao iz škole. I ja ga učio kući. Jer ona je katastrofa. Ona je katastrofa. Znači, taj jedan bubalački metod biflovanja na pamet činjenica koje uopšte ne razumeš i niti su stanje da povežeš. Ali dobro, to smo i mi, Milana, izvini, učili. Ja sećam u četvrtom razredu sam morao da učim šta je rosa, šta je inje, šta još ima od tih jutarnjih pojava, mislim, na travi. Mislim, kako nastaje kišna kap i ostalo, ajde, to mi je možda zanimljivo bilo. Ali razlika između, sada evo, mogu da setim kako se zove to drugo, osim inja, kada je na travi, slana, jeste, da. I sad, to sam morao da učim, ja nisam imao pojma šta je to, video sam to, ali kako sad da prepoznam, treba sad da povežeš pojam sa onim što u četvrtom razredu osnovne škole, mislim, tu je stvarno previše. I,
A u isto vreme se sećam da na času geografije... Pa i sećam se i ja kad sam morao kod dete da crtam kukurek. Jeste, nikoga nije video, a stalno se pominjava. A moram da nacrtam kukurek. Da, koji ima možda negde tamo u Rogaškoj Slatini je bio možda. Pa da, tako nešto. Ali suština da smo isto doživeli, kad sam bio neki sedmi razred, da čovek koji je ponavljao dva, tri puta, ili mogle dva puta valjda samo se ponavljati, sada ne znam kako je, nije na karti Srbije, to je tada Jugoslavije, nije znao da pokaže Jugoslaviju. Znači, na kraju nije znala više šta da ga pita, nastavnica ga je pitala, dobro, na ovoj karti ovde, koju vidiš, pokaži mi Jugoslaviju. I on nije znao da je pokaže. On je, kao da je terao inat, on je njoj pokazivao nešto što je van sve vreme. E, hoću da kažem da prosto ne postoji ta neka nauka i taj neki sistem, da kažemo, koji može da se napravi, a da u njemu, da svako pronađe mesto. Pazi, ti prvo da bi imao dobar i kvalitetan školsko-obrazovni sistem, ti moraš da imaš u ministarstvu prosvete ljude koji vole decu. Prvo. Drugo, moraš da daš par. Ti moraš podići dignitet prosvetnih radnika. Ne možeš da ih plaćaš ovako kako ih plaćaš. Učiteljica je neverovatno bitna stvar u životu svakog budućeg odraslog građanina ove zemlje. Neverovatno bitna stvar. I svi mi pamtimo te naše učiteljice. Mi toga, naravno, u tom nivou nismo uopšte svesni svega toga, ali to se jednostavno upamti. I ako ta učiteljica nešto nije zainteresovana za svoj posao, ili onako ofrlje ga nešto radi, ona će tu decu prebaciti u peti razred, u kojem ćeš isto tako imati gomilu tih profesora, koji nisu nešto, se ne pretražu oko toga. Drugo, nisu sami naučeni kako da prenesu znanje. Jer jedna je stvar da ti završiš fakultet, a sasvim druga stvar da znaš da preneseš znanje. To ne znaju svi da urade. Ti bi u suštini morao imati konkurse na kojima ćeš vršiti procene sposobnosti za obavljanje takvog posla. I da bi imao zainteresovanost ljudi da se uopšte takvim poslom bave, to mora biti dobro plaćen posao. Ja ne vidim šta je bitnije u ovom društvu od prosvete. A tim pre što ovo što smo na početku pomenuli, razvoj nauke i tehnike. Jer ako ti imaš situaciju da je u ovoj zemlji 49% ljudi vakcinisano barem jedan put, a sada nam dolaze tako neka istraživanja i priče o spike proteinima. Kako ti običnom čoveku da objasniš nešto što on ne vidi? Pa možda i ne treba da se trudiš, nego da se fokusiraš na drugog, jer ih ima previše, na drugog kome možeš možda da pomogneš, da vidiš kroz neki test, razgovor ili pitanje, da vidiš da li vredi uopšte razgovarati s njim ili pokušavati. Pa znaš šta je, mada je to uvek mene nekako ulica. Bog sazdao da ja stalno hoću nešto nekome da objašnjavam, onda milion puta sam se već uverio da sam džaba trošio vreme i tupio jezik, ali možda negde u posvesti ostane. Ali tako, ništa nije crno-belo. Evo kad pogledaš, evo koliko se samo u ovom studiju govorilo, na primjer, protiv Vatikana. Da. Evo sad čitam vesti da, dobro, naravno, tu može da se kaže da stoji iza toga neki podli plan, jeli? Ali evo sada je otvoreno papa,
Francisco, ja ne mogu da ga zovem Franja, nekako mi je to. Ma, naravno. Ovaj, bolje da ga zovemo izvorno, onako, kako se on zove. Francisco. Da je najoštrije osudio ovo što Zelenski radi Moskovskoj patrijaši, odnosno Ukrajinskoj crkvi, koja je pri Moskovskoj patrijaši. I on je to najoštrije osudio i poziva Zelenskog da ukine taj zakon o zabrani delovanja Ukrajinske pravoslavne crkve. I sad to, ako gledaš sa strane, ti bi trebalo da podržiš to što je papa izjavio. Da, onako. Ali onda će uvek neko da kaže, ali ti ne znaš šta papa želi onda, kao papa to želi ili papa to govori, a misli, ne znam, nešto treće, a radi četvrto i tako dalje. Kao što su uvek i radili. Da. E, to sam teo da te pitam, znači, je li ovo mora da se završi ovako u pepelu? Pa po svoj prilici će morati, prvo u pepelu mora da završi Satana. Satana mora da bude vraćena u ad iz kojeg je iznikla. I izvirila i arlouknula na ovu planetu. Ona mora biti tamo vraćena. To vraćanje je samo u pepeo. Tu nema nikakve mogućnosti da normalan svet na ovoj planeti nastavi život na ovoj planeti dok posljednji ostatak ostatka Satana ne bude ne prognan, nego satrven. Tu ja nemam nikakvih iluzija. To se mora uraditi. Jer ako to ne budeš uradio, budi siguran, jedan kroz jedan, da ćeš ti biti taj koji će završiti u pepelu. Ja već 2-3 godine pričam. U stvari, od kako je počeo ovaj rat u Ukrajini. Ovaj rat koji po logici stvari mora izaći iz Ukrajine i ovo je rat u kojem pobednik može biti samo jedan. U ovom ratu neko mora da pogine. Ovo je rat svih ratova, ovo je rat, završni rat civilizacijskog razvoja. Završni rat. Dok, ako to ljudi ne mogu da razumeju, ja ne znam, neka rade šta god hoće, ali ti u tom ratu moraš učestvovati na ovaj ili onaj način. Najbolji način da učestvuješ u tom ratu jeste da budeš svestan da će do njega doći, da se za njega pripremiš i da onda tako pripremljen pokušaš da ga izbjegneš. Jer ako ne budeš bio pripremljen za njega, izbeći ga nećeš sigurno. I to je ono što ja upravo pokušavam da uradim. Da alarmiram na vreme koliko god sam mogao. Mali su mi dometi. Ne možeš ljudima tako lako objasniti. Da mi ulazimo, Aleksandre, to ne postoji vanga. Ja sam siguran, pojavila bi se dosad na ovoj planeti koja može da ti kaže šta će biti sljedeća 2 meseca u Evropi i u Srbiji. Ne postoji. Ti možeš samo da vidiš neke trendove. Koji god trend da pogledam, nema crnjeg, nema goreg. Nemaš ništa svetlo da se zahvatiš. A jedina mogućnost da bi neki svetliji tračak pronašao jeste da budeš dobro pripremljen ovdje. Evo, može da bude gore. Evo, na primer, za Srbe na Kosovu i Metohiji, nažalost, može da bude gore, a čak i da ih niko ne dira fizički. Nego da kaže, svi morate da se odreknete srpskog državljanstva, na primer. Ako želite da nastavite ovde da živite, ili ćemo da vas tretiramo kao strane državljane. Pod jedan, pod dva. Mogu da im kažu ovako, od sad svi morate da učite na albanskom jeziku, deca da uče u školi. Mogu sad da im radi šta hoće, da. Ne, pazi, njima je pakao počeo. Što uopšte ne znači da za mesec dana taj isti neće biti u centralnoj Srbiji. Ko ti kaže da neće? Dobro, neće biti taj konkretan slučaj sa... Neće, možda bude samo još gori. Ja imam neke informacije iz Užica.
Misliš, zbog rudnika? Ostaju bez vode. Čovjek mi ispriča juče. Ima neki slučaj iz 1800 i neke godine. Je isto ludačka neka suša zavladala, pa su organizovali karavane da stoku poteraju na Drinu da se napiju vode. Nije bilo drugog rešenja. Po svojoj prilici će ta vrsta suše da udari ove godine u Ušicu. Pa evo već, koliko nije padala ljudske kiša, što bi se reklo? Zašto nije padala kiša? Kogod hoće, možda ništa ga ne košta, da samo malo na 45 stepeni digne glavu u sred podne na srpsko nebo i da vidi izmaglicu. I da vidi. Nema više onog plavog neba. Ne. Zašto ga nema? Pa zato što su te oni zasejali aerosolima nanočestica koje reflektovanu toplotu sa tla vraćaju nazad i stvaraju ti efekat staklene bašte. Mi celo leto, od juna meseca, evo do dan danas, živimo u paklu, u rerni. Naravno da leti će naići ti trenuci kad će biti nedelju dana ono u... Kao i zimi što je bilo, da. Ne znam. Pa se desi 5 dana da bude minus 10 ili da. Tako nešto. Minus 20. Jeste, to je pre. Udari snaj, dobro te smrzne. Da. Ovoga. I veliki mraz i velika vrućina dezinfikuju sve. Ovaj. Ali kada ti imaš nešto što je konstanta, i možeš da povežeš dva parametra. Šta ja sad treba da kažem, na primjer, komandi ratnog vazduhoplovstva ove zemlje? Što im narod ne da im kupuje avione? Nego bi ih rastero sve od dana. Čovječe, prvo one odgovorne na sud, pa na one Jablanove ispred komande ratnog vazduhoplovstva u Zemunu da okačim. Za primjer sledećima koji će tu da dođu, da se moraju obavljati ustavne dužnosti. Osnovna dužnost njihova je da brane ovu zemlju. I da onog trenutka kada je vrhovna komanda pala, iz ovog ili onog razloga, oni moraju autonomno početi da deluju. Ti ako imaš priznanje nepomjanika, ono ima to sad po Viberu kruže, onih 30 i nešto sekundi u kojima on priznaje u kameru na engleskom jeziku, bio na tom nekom skupu u Minhenu, gde je bio bezbednosni neki forum, gde on priznaje svoje nedelo, šta je on sve dao. Znači imaš krivično delo, izdaje, najteži oblik. Da li bi bilo normalno da imamo tužilaštvo da podignu optužnicu i da ga uhapse? Njega ne štiti imunitet. Imunitet te štiti za krivična dela do 5 godina, zaprećene kazne. Preko 5 godina te ne štiti nikoga u imunitetu zemlji. Da li bi moglo tužilaštvo da podigne optužnicu i da naredi policiji da ga privedu? Da smo normalna zemlja, da to bi se desilo. A kako mogu sad... Zašto? Ja ti govorim samo ovaj primjer, uzeo sam ti ratno vazduhoplovstvo. Da. To ti isto sa tužilaštvom. Postoji nešto više od poltronstva u životu. Ako vojnik čeka naređenje da odbrani zemlju, a neprijatelj prodire, da li je on i dalje vojnik? Ili je jedna uštva ljudska nepojamna, kojoj ime treba sa spomenika skinuti kad ga obesiš i napisati NN? Eto, toliko je zaslužio.
ili to tužilaštvo koje na očigledne cele planete gleda kako je izvršeno krivično delo izdaje i ne reaguje. Ili Ustavni sud koji je Briselski sporazum proglasio političkim aktom, koji je na kraju imao pravno dejstvo. Taj politički akt je imao pravno dejstvo. Znači, ostali smo bez južne srpske pokrajine. Da li bi mogao taj Ustavni sud da se, na primjer, kucne malo po čelu? Ljudi, osim obaveza, imaju i odgovornosti u životu. Osnovna vrhunska obaveza je moralna obaveza. Ona nije ponekad poduprta zakonima. A postoji nešto što je svima nama očigledno. Svima je to očigledno da je tu reč o izdaji. I da su nas izdali i vojska, i Ustavni sud, i tužilaštvo. O strankama da ne pričam, jer oni nisu, to su beslovesna bića koja uopšte ne, to je na nivou percepcije kokoške, znači možda da bude zrnce da kljucka i, znači o njima kao političkom faktoru ne mogu da pričam. Jer su svi, i pozicija i opozicija, beslovesna bića. Znači, ne možeš ih uzeti u ozbiljno razmatranje ni u kojem segmentu. Šta možeš da uzmeš u ozbiljno razmatranje? One koji su se u izvršnoj vlasti isprsili da to izigravaju. Znači, vladu Srbije, kompletnu, sinod i Sabor Srpske pravoslavne crkve. Ja ne čuo glas protiv izdaje. Jesi ti čuo možda da se sinod oglasio povodom ovoga što je sad nastalo pre tri dana na Kosmetu? Ne samo to. Šta treba uraditi? Znači, evo, sad u ovoj situaciji ja sam video na nekim Telegram kanalima, da i to ćemo pomenuti, Pavela Durova koji je uhapšen u Francuskoj. O čemu se radi? Dakle, mi smo u situaciji da se organizuju neke grupe da idu tamo da zapravo blokiraju te administrativne prelaze ili kako neko kaže granice između centralne Srbije i Kosova i Metohije, i da s tim u vezi je, se poziva, dakle, da ti ljudi jednostavno, da kažemo, da dođu, ali da ne dolaze Srbi koji su iz, sa teritorije Kosova i Metohije, nego sa teritorije uže Srbije, zbog toga što bi ovi onda imali problema na Kosovu i Metohiji. Dakle, da se blokiraju prevozi, odnosno se blokiraju prelazi sa ove strane, dakle, uže Srbije prema Kosovu i Metohiji, da niko ne može više da prolazi tamo. E sad, šta to znači? Dakle, to je, evo, nekoliko tih organizacija se javilo i kažu organizujemo blokadu svih prelaza i tako dalje i tako dalje. Aleksandre, ja mogu takvu akciju da podržim. Bolje išta nego ništa, što bi se reklo. Ali, kako je taj problem nastao? Ko je odgovoran za to? I kako bi taj problem koji sada postoji trebalo rešiti? Pa prvo moraš otkloniti uzrok problema. A to je ovaj nepomjanik i bulumenta na vlasti. Znači, svi naši problemi trenutno aktuelni, Rio Tinto, Kosmet, izvoz oružja u Ukrajinu, divljanje ludaka onih po Vojvodini, svi imaju jednu adresu. Andrić je venac.
Jer ako rešiš taj problem, to je prvi uslov da bi počeo da rešavaš bilo koji drugi problem. Šta ti možda uradiš sa tim što ti zatrpiš te granice? Prvo, koliko to možeš fizički da izdržiš? Za one šiptare kojima bude hitno, iće malo naokolo, pa će opet otići tamo kud su hteli, ti će to možda da izguraš 10-15 dana u vrh glave, ako te niko ne bude podopro, otićeš svoju kuću, imaš pametnija posla. To nije stvar koja rešava problem. U isto vreme se... To može biti samo stvar koja može da signalizira i da pojača u javnom prostoru da taj problem postoji. To može da bude... A spaljivanje krstova na Kosovu i Metohiji? Ne, to pošto ovde Srbi su većinom ateisti i pagani. Ne uzbuđuje ih to previše. Ti ljudi koji, eto, koji idu na te blokade i ostalo, šta može što se postigne na taj način? Ti si rekao da ne može mnogo. A može da se pojača intenzitet u javnom prostoru da taj problem postoji. Jer ova vlast i mainstream je to sve gurnula pod tepih. Ti si imao selo Rosiće i onoga vlasnika Informera, kako se zove? Dragan Vučićević. Dragan Vučićević. Koji je organizovao spektakularni vatromet, pekao vola, doveo svu bulumentu one seljačije koja je navikla da se valja po blatu i da zadovoljno grokće. U trenutku kada ti je šapatom palo Kosovo, mi u takvoj zemlji živimo. Imaš jednu manifestaciju do krajnjih granica dovedenog kiča i nekulture, primitivizma. I s druge strane narod koji se pati. Ti živiš u takvoj Srbiji, čoveče. I ti pitaš da li je nekoga zabolelo nešto što je neki krst spaljen. Pa kako vas nije zabolelo da gledate ono onim Rosićima, a da ih napalmom neko ne sastavi tamo? Sotonu u koja orgija. Primitivci poslednje vrste para imaju, ne znaju šta će s njima, nego da orgijaju na kraju. Na kraju orgije. Nego sam gledao snimak preko dana, pričali su mi ljudi za prošlu, pretprošlu godinu šta se tamo noću radi. Od šmrkanja i grupnog seksa i svega ostaloga. To je Srbija, u kojoj taj svaki dan štampa novine i objašnjava nam kako je ovaj nepomjanik Božji dar. Božji dar njemu. U to selo Rosić onih helikopterima naveče sleću, da se ne bi gubi mlatili po onim planinama. Nisam još dobio podatke ko je sve bio u toku noći tamo. Eto, to je Srbija. I sad ti treba u takvim uslovima da kreneš u nekakvu borbu. Kako da kreneš? Kada pouzdano znam da sve ovo što je srpsko-patriotsko, što pokušava nešto da uradi, nema pas zašto da ga ujede. Pas nema zašto da ga ujede. Svi mi koji to radimo smo rešili to u životu, da ako imam danas da pojedem nešto, ovdje ću naći nekog prijatelja pa ću mi dati sutra da kupim nešto da pojedem. Na tom smo nivou. Ali nećemo nikada
odustati od ovog. Nikada. Ono što treba da bude i zadatak, ne i ove tvoje kuće, zato ovdje i dolazi. I svih drugih ljudi koji tu dolaze. Da što više tih saznanja ljudi mogu da dobiju i da stvore svoju sliku, ali realnu sliku. Ne sliku magle, pazi, ja sam potpuno siguran, Aleksandre, ako ovo neko preživi sve, za 15, 20, 30 godina, neće verovati šta se u ovoj zemlji sve dešavalo. Pazi, to su toliko nadrealne scene, da za ljude koji imaju tu vrstu sposobnosti, da mogu da se izmaknu iz događaja i da ga posmatraju sa strane. Pa znaš šta, nije snimljen film u Hollywoodu koji bi mogao toliko da te zaprepasti ili iznenadi. Osim možda Alien, osmi putnik, prvi film kad sam ga slučajno video u Odeonu. Sam izašao iz onog bioskopa skamenjen, nisam mogao da dođem. Eto, to je recimo taj nivo iznenađenja. Koji kada se izmakneš samo malo i posmatraš to sa strane, ne možeš da veruješ. Do koje mere ljudsko biće može da se unizi? Do koje mere može da potone u glib? To ono kad gledaš na onim šorcovima, kada izbade jelena iz blata, samo mu glava viri, pa ostali mu rogovi da ga zakače, pa ga jedva živa izvuku. Evo, ovi su grđi od onog jelena. A i svet, vidimo kakav je. Evo, jedna od vesti koja mi bila smešna, isto vreme izražava i nemoć. Jeli, tog prava, kako god da ono postoji, jel, evo, taj Međunarodni sud pravde je osnovan i mi smo jedni od osnivača, to nije onaj Haški tribunal, često ljudi brkaju, Haški tribunal je osnovan 90. koje beše, nije ni bitno, prve, druge, treće, on je osnovan specijalno kao ad hoc sud koji bi trebalo da se bavi samo tim ratom na prostoru Jugoslavije, a ovaj Međunarodni sud pravde, odnosno krivični sud je, ajde da kažemo, svetski sud Ujedinjenih nacija. Mi smo jedna od zemalja koja priznaje jurisdikciju tog suda, ali, na primjer, Rusija i Amerika ne priznaje. I sad, od Mongolije se traži da uhapsi Putina, jer je ona potpisnica toga, da priznaje taj sud. Putin je u Mongoliji, njega, naravno, ne hapse. Medvedev se na svoj interesantan način obraća onima koji traže da bude uhapšen Vladimir Putin i ima onako vrlo zanimljivu poruku za mongolsku vladu. Pročitaj je, nisam je video. Pa evo, kaže, Mongoli su oterali dođavola Međunarodni krivični sud i evropske degenerike. Da sam na mestu sudija i tužilaca tog idiotskog suda, najviše bih se plašio toga da neki ludak ne pokuša da realizuje njihov nezakoniti nalog za hapšenje Putina. U takvom slučaju njihov život neće vredeti više od tog komada papira. Takođe je i napomenuo Medvedev da u slučaju da neko samo pokuša to da uradi, da će ta zemlja da dobije nekoliko nuklearki na poklon od Rusije. Ili ako proba, isto je bilo pitanje, ako neko proba da prizemlji Putinov avion nad nekom zemljom koja priznaje jurisdikciju suda, na primer Putin leti iznad Poljske, ako pokušaju da mu prizemlje avion, da bi onda zaista došlo do upotrebe nuklearnog oružja. Dolazi momentalno do rata, ali ti se sećaš ono kada je Putin leteo za Emirate, leteo je sa 4 suhoja, potpuno naoružana, i Iranci su dozvolili prelet. To je toliko izuzetak jedan da je to, zašto? Zato što
bilo kakva eventualnost da bi se sprečila. Mogu misliti koliko je eskadrila bilo u punoj pripravnosti da momentalno kreće ako zatreba. Pa kad je bila Nancy Pelosi na Tajvanu, otprilike 100 aviona je bilo, je krenulo. I plus naravno nosači aviona i šta već sve ima. Pa dobro, oni inače ovoga, kada neki visoki zvaničnik Amerike u škakljivoj situaciji ili predsjednik Amerike kad leti proto oko 100 aviona, to prati, to, to ne sme greška da se desi. Nikako. I to je nemoguće zaista prići to na, na bilo koji konvencionalnih načina, ti pokušaš nekako presretanje da napraviš. Ja znam kad dolazi, recimo, davno još, dolazi je Nixon ovdje. Su Amerikanci doterali nekih 300 ljudi, čovječ. Najprosto nam obezbiđenje svog predsjednika. Dolazi u zemlju koja je bila najbezbednija zemlja sveta tada. Znači, ne sme komarac da proleti. A dobro, to su ovako pričice, kurioziteti, ali je... Ali jeste, ali evo vidimo sad da traži Amerika od Mongolije da ga uhapsi, uhapsi Putina i nudio je veliku razvojnu šansu za vojsku Mongolije. A ne znam da si stigao da vidiš snimak, ja sam ga vidio jutros pred dolazak, ovoga, kako je izgledao doček u Ulan-Batoru, sa onim konjićima kad su se Mongoli poredali. Znači, najsvečanije moguće koliko, kako oni mogu da ugoste ovoga svoga gosta, su taj doček napravili. Naravno, do toga nema ništa i da to je jedno ludačko trabunjanje tog zapada koji intenzivno živi i ne želi da izađe iz tog svog balona u razmišljanja u koji su se sami zatvorili. Oni i dalje misle da su sila, da su oni gospodari sveta, da se njih neko pita za mišljenje u ovom svetu, naravno da ih ima, samo tamo gde su oni direktno svoju agenturu postavili, sa njima mogu da korespondiraju, ali i tamo gde oni nisu postavili svoju agenturu, taj svet ih gleda onako belo, što bi se reklo, izneveruju ih ovoga, koji su to ludaci, šta oni pričaju. Ti kad pogledaš ovu Kamalu Harris, to hodajuće ništa, ovoga, kako trabunja. Kad, ja isto tako da ti kažem, i ovoga Trumpa, kako on priča, koja je njegova facijalna ekspresija, ti vidiš jednog matorog konja kome ego pršti, na nosu mu se čir rane stvaraju, koliko to izbija taj ego iz njega. Znači isto tako jedno biće koje jedva se kontroliše, jedva se suzdržava, slučajno je ostao živ, pitanje koliko će još potrajati. Evo imamo u Nemačkoj isto jedan brodolom Šolca na ovim izborima, ovim dvema saveznim državama, gde je zapravo ova AfD postigla izvrsan rezultat. A opet imamo s druge strane neke, opet da kažemo, izjave možda i neinteligentne, da blago kažemo. Evo, tako da ovaj čovek koji je, jeli, takozvani predsednik Tajvana, Lai Ching-te, kaže da Kina treba da uzme Rusiji Sibir. I sad u skladu s tim, Zaharova mu rekla da može da Lai može da laje koliko hoće, to mu neće doneti ništa dobro. I to su verovatno naručene izjave, da mora to i to izjavi i gotovo. Znači, i on je svestan da je izgovorio nebulozu, ali eto, dakle, imamo tih izjava koliko hoćemo. I kako sad jedan čovek, evo, na primer sad na tom Tajvanu, koji razmišlja
da li će sutra da mu uđe kineska armija i da jednostavno da okonča više tu agoniju tih njihovih odnosa, sad da taj njegov predsednik tako nešto priča o Rusiji. A ima mnogo značajnijih poslova, treba da uspostavi dobre odnose sa Kinom, treba da pokuša da prevaziđe taj problem koji ima sa njima, da oni mogu da žive u miru, da li će živeti u jednoj državi ili ne, to nek se oni oko toga dogovore ili ne dogovore, ali ti se baviš Kinom i Rusijom, a ne baviš se svojom tom zemljom. Znaš šta je, u vreme bezumlja, kada kreneš da analiziraš takve poteze, tu, ti bi sad morao da potrošiš silno intelektualno vreme uopšte, da to sve lepo demaskiraš. Ja znam da sam sad skoro imao neku emisiju na mom kanalu, uzeo jedan citat, jednu rečenicu koju ili dve rečenice, Ane Brnabić. Znači, o tom jednom kratkom pasusu bih ja bez problema mogao da odradim elaboraciju koja bi trajala 1 do 1,5 sata. Da li je to smislen posao? Znači, da do posljednjeg slova tamo sve to satrem. Da li je to smislen posao? Da li to treba raditi? Jer, pazi, postoje neke stvari koje su očigledne i kojima se u suštini ne treba baviti. Čime se treba baviti? Onim stvarima koje nisu očigledne. Naprimer, nije očigledno da ovaj sukob svetski ima svoju metafizičku dimenziju. To nije očigledno, to zaista treba ulagati trud i napor. Pa ljudi misle, to su dve vojske koje ratuju oko teritorije. Da, ratuju oko teritorije nekakvih ekonomskih interesa, iza svega stoji lova i tako. To je toliko jedno površno gledanje. I ti zaista moraš da uložiš napor. Zašto? Zato što ta dimenzija priče je počela da se javlja tek u novije doba. Ranije su se ljudi zaista nisu time bavili. Ti bi sada morao da promeniš sve istorijske knjige nekog događaja iz 14. ili 17. veka u ovom novom svetu. Drugačije ćeš ga razumeti. Znači, zaista dolazimo do te tačke preloma. I to vrlo brzo, pazi. Vrlo brzo, po nekom mom osjećaju, ne mogu uopšte da kažem, nemoj molim bilo koga da me zakuca za reč. Po nekom mom osjećaju to je pozna jesen, ova zima. Sve drugačije. Sve mora krenuti u razrešenje. Sve, znači, ima da pršti na sve strane dok to nestane, onda da vidimo kad prašina polako počne da se sleže. Šta je od svega toga ostalo. Kažem, to je samo po mom osjećaju, može da me vara, zato ponavljam još jedan put da me niko ne zakucava da sam ja nešto rekao, a nije se desilo, sad ti si tad pričao. Jer to ide tom logičnom kraju. Satana se neće predati. Ona će ići do kraja. Rusija odlaže sada, jer mi sad vidimo negde otprilike od maja, juna ove godine, da Rusija i dalje sad odlaže nešto što mora da uradi. Šta, da uđe u Kijev? Da uđe u Kijev, nego da uđe u Lisabon. Kijev, naravno, zna se čiji je. Ali ona to odlaže, ona je odložila potpunosti rat na Bliskom istoku. Problem je naš koji se bavimo tim stvarima i analiziramo to, što mi nemamo prava izvorna dokumenta. To su ona dokumenta koja nose strogo POV, državna tajna, vojna tajna. I sad, ako nemaš takva dokumenta pred sobom, ti nećeš moći, ti možeš samo na osnovu pojavnog, ovog javnog, da donosiš zaključke.
Čak sam siguran da i u našoj državi postoje strogo poverljiva dokumenta koja bi nam pomogla da kvalitetnije odradimo analizu. I ovako je kako je. Pomogli bi. I ja sad jednostavno, jer ja sam imao dosta dugom periodu u životu dodira sa tim. Ja znam kako te stvari funkcionišu i znam kako država u stvari funkcioniše. I to nema mnogo veze sa onim što vi svi ostali vidite javno. Država funkcioniše tajno, svaka na svetu. Pa i ova sad ovakva kako je, ona tajno funkcioniše. I da bi ti bilo kakve projekcije radio, ti moraš znati o čemu se radi, šta je sadržaj tih akata. Ja toga nemam već decenijama u rukama. Ali imao sam svojevremeno kapitalne stvari. U jednom slučajno, to mogu da pričam sad, jer prošlo je vreme, nije aktualno više. Znači, ja sam uvek bio tatin hvatač torbe kad se vraća s posla. Kad on pozvoni, ja otvaram vrata, hvatam se za njegovu torbu, a on posle nek se prema skida i šapku i ono. I torbe ide u moju sobu, otvara se da vidimo šta tu ima interesant. I tako je jednog dana bio dokument koji su naši uspeli da maznu u Davos. To je bukvalno ukradeno iz Kissingerove torbe. Lopu. Maznu. Cin elaborat. Neki 120 strana teksta. Da ne možeš da veruješ, ja prvi put se suočio s tako nečim. Ćale odjednom posle nekog vremena upada u sobu, on ukapirao da to ima u torbi, jer on je u Pančevu radio na Centru bezbednosti. Ne smiješ nikome, nema problema Ćale. Ja naravno nikome u životu to nisam pomenuo do pre par godina. Ja sam sačuvao taj. U kome je... Otac je bio general. Bavio se bezbednošću vojnom. Teoretičar i naučnik. Ali reč o tome je o tom jednom dokumentu u kojem ti vidiš kako funkcioniš u obaveštene službe Sjedinjenih Američkih Država. Oni barataju činjenicama. Istina. Oni nemaju magle, nikakve ideološke. Nijedna obaveštena služba na svetu ne barata maglom. Čak ni ono Staljinovo, najluđe komunističko dobu. Svaka obaveštena služba barata samo istinom i činjenicom. Njih, recimo, interesovalo koliki je BDP Sovjetskog saveza i koliki procenat se odvaja za odbranu. A tamo komandna privreda. Ali pošto su oni znali, propisali su u dokumentu da kad se u nekoj fabrici stvori nešto, napravi, mora da se pojavi višak vrednosti. I oni su prikupljali obaveštene podatke od fabrike do fabrike. Šta, čime se ona bavi, koliko radnika ima. Kolika mora biti jedinična vrednost proizvoda koji ona proizvodi. I to su dva bitna zaključka bilo. Jedan je da stabilnost i uopšte poziciju Sovjetskog saveza ne dođe do ukupnog loma unutrašnje i jedne implozije privredne, drži izuzetno razvijen školsko-obrazovni sistem. Jer on je dugog trajanja, ciklusi su oko 25 godina. Ali zahvaljujući njemu, oni su imali još uvek stabilnost privrede, školsko-obrazovnog sistema. To je nisko akumulativna grana, ali ona daje stabilnost, dugoročno. I došli su do zaključka da su Rusi tada trošili oko 11% BDP-a na vojsku. A sva teorija ekonomske nauke američke govori o tome da kad bi oni podigli Ruse na 18%, mora doći do kraha. I dovedu Reagana i krenu sa ratom zvezda. Dupliraju američki budžet za odbranu.
sa 2,5 na 5% su gubili. I naterali Ruse da... Kako ti to da znaš ako nemaš takvu vrstu informacije? Jer to su projekcije. Sve ovo što se sada nama dešava, ovo su projekcije planova dugog trajanja. I ti nećeš razumeti ovaj danas trenutak, 3. septembra 2024. godine, ako ne razumeš trend, ako ne shvatiš da je to projekcija dugog trajanja, da je ovo jedan projekat, na primer za nas ovde, u kojem je projektovano da se razbijanje SFRJ mora završiti građanskim ratom u Srbiji. I tek tada će biti završeno razbijanje Jugoslavije. I sad ako ti imaš ta saznanja i sad od 3. septembra posmatraš scenu Srbije, da li možeš da izvedeš korelaciju? Da li je to moguće sprečiti? Da, moguće je sprečiti. Da li se rade pokušaj da se to spreči? Ne, ne rade se. Ko to može da spreči? Pa može samo neki autohtoni srpski pokret otpora koji bi se pojavio, autentičnih ljudi koji nisu ni na koji način vezani za bilo koji sistem spolja. Samo takav. I to ljudi spremnih na žrtvu. Da prvi svojim primerom pokažu da su spremni da založe glavu. Da budu uporni kao mazge u tome da bi probudili. I onda se to može sprečiti. I to se neće sprečiti ako se takva grupa ne bude pojavila. Jer ja ne vidim treće rešenje. Ne postoji. Da, bar iz mog nekog iskustva. Nisu Rusi neko treće rešenje. Mnogi Rusi, govore da bi Rusi ne, mogli Rusi, da nam pomognu. Rusi će ovde uleteti kada njima na njihovoj vremenskoj osi kompletnog geostrateškog položaja to bude odgovaralo. Oni ne mogu da poginu kao što su jednom poginuli zbog Srba. To oni sebi drugi put neće dozvoliti. To da mi izbijemo iz glave. Jednom su poginuli za Srbe i drugi put to neće uraditi. Mnogo ih je koštalo. Oni će ovde doći svakako. Šta je nama problem? Šta će zateći ovde kad budu došli? Jer nije ti sve jedno da li će oni zateći ovde 7 miliona stanovnika ili 3 miliona stanovnika. Nije sve jedno. Nije sa naše tačke gledišta. Njima će biti onako, što da mogu da kažu, takva vam suđaja, Boži usud, evo pomoći ćemo ova 3 miliona. Ali nama nije sve jedno. Jer smo mi ne na granici biološkog opstanka, mi smo tu granicu prešli. Mi treba da ostvarimo nacionalni podvig. U najbukvalnijem smislu te reči da bi se zanovili. Neću da mračim ljudima, mogu samo da uputim na druge, neka gledaju po viberima, po čudima, šta će da sačeka ove koji su se pelcovali. Postoje studije na zapadu objavljene. Ti moraš, znači, računati da ćeš imati već u startu veoma veliki ratni gubitak. Ajde da sprečimo ono što možemo da sprečimo, ljudi moji. Da su ono što možemo da sprečimo, ništa nam drugo ne treba, samo malo pamet i volje da se to uradi. Jer stvari će ići svojim tokom pa ići. A kažem, nije sve jedno koliko žrtvu treba i ovoga puta Srbin da podnese. Kada će Rusi uleteti? Ne znam, znam da hoće. Koji će uslovi biti, pa kad budu krenuli u Evropu, mi ćemo im biti nezaobilazna stanica.
ali oni će do nas morati da se probijaju. Da se probijaju. Kroz Rumuniju? Pa kroz Rumuniju, ti moraš bokove da slomiš. Ti moraš čelo da slomiš. Pa zato NATO gradi ovu najveću bazu. Pa da. Pa njima je kompletna brigada one njihove vazdušno-desantne divizije već 2 godine u Rumuniji. Kompletna. Neki 5000 vojnika. Pa sad malo švrčkaju po ovome, kako se zove, po Moldaviji. Pa i tamo po poljima seljaci nalaze. Misliš da ulazi u Moldaviju? Pa da. Ne znam, Aleksandre, šta da ti kažem. Ovoga, to je ko, nekad se osjećam onako ko da glubom pričam, a s druge strane znam da nisam jedini u takvom položaju. A s treće strane znam i ovo, da je ovo ipak neka vrsta natapanja. I da će ljudi u jednom trenutku početi da shvataju šta im mi to pričamo. Jer će biti životno zainteresovani da se spašavaju. Znaš, jer ne možeš u politici uvek sa racijom razmišljati. Ti si imao sad ovaj protest, policijski izveštaj, 119.200 i nešto ljudi je bilo prisutno na protestu. Ti protestanti su krenuli u šetnju i prolaze pored predsjedništva Srbije, gde sam sedeo ja. Nisam mogu se pomenuti, doduše, taj dan me baš priklještio i išas bio. I grupa ljudi koji smo se okupili tamo. I sad vičemo na one ljude, urlamo. Nemojte ići, kakva šetnja, kakva čuda. Oni prolaze. A jedino gde mogu da reše svoj problem se upravo nalazi pored te zgrade pored koje oni prođeš. I šta je izvedeno? Izveden je jedan satanistički obred, jedan ritual silaska u ad. Odveli su ih na prokop. Znaš, ti satanisti mnogo vode računa i mnogo vole te rituale. Pa mogu misliti kako su se zadovoljno vrištali od smeha stvarni organizatori i inspiratori takvog jednog poduhvata da se ode na prokop. I sad gledam kao neka pobuna, pa kako su mogli da pošalju sajna, obične goloruke, građane. Pa i njih su sveli u ad. Da stanu na stranu zla. Kažem ti, vole mnogo te rituale. Ali kako sad ti to širokoj masi da objasniš? Kako ti to objasniš i da kažeš tim ljudima, ima ih preko 100.000, da su do te mere povučeni za nos da je to jezivo? Naravno, ja uvek polazim od toga da to znači očigledno nije bila Božja volja, nije bio to pravi trenutak da se tako nešto uradi. Ali je šta to uradilo? Pa izbacilo je na površinu i ogolilo u znatnoj meri sve ona, kompletan onaj NVO sektor. Da se zna koji su, čiji su i za koga rade. I šta njihovo delanje proizvede. Jer oni preko tog NVO sektora se neverovatno dobro zamaskiraju. I nije ih lako demaskirati. Izbacilo je na površinu političke partije koje su se prema tome određivali. Da vidimo koji je kvalitet vašeg korespondiranja sa tim što se u narodu javlja. A narod se je imao realan razlog za pobunu. To je jednu žestoku pobunu. Ta je pobuna krenula kroz Srbiju u vreme kad ne postoji politika, kad je sve normalno. Ne postoji politika u avgustu. Nikad nikakva nije postojala. Srbija u avgustu najviše uzavrela.
Bila je ono 2000. Šta misliš? 2000-te je bilo. Više je to bio septembar. Septembar 2000-te. To bio već, škole su krenule, završeni godišnji odmori. Šta misliš, ako je to bilo u augustu, šta možeš da očekuješ u oktobru? Kad to bude bljesnulo svima u oči, gde smo, ko smo i šta smo? To će bukvalno bljesnuti u oči. A do oktobra meseca imamo, znači, jedan mesec dana, vidjet ćemo kakav će razvoj situacije u ovom ukrajinskom frontu biti, jer vidim da Rusi počinju da daju gas. Koje meri će ga davati, zašto će ga davati, taj segment priče nismo pokrivali, da nas ovo više boli ovde. Ali će do velikih promjena morati doći. Pa vidjet ćemo, ja da kažem gledaocima koji žele da zaprate, ko već nisu tvoj kanal, Denzitet 5 i Vili zapisi, da to urade, da ti se jave, da pomognu tvoje kanale, da pomognu njihov rad, odnosno da jednostavno doprinesu tome da ti možeš da funkcionišeš kako bi mogao da praviš. Pa Boga mi, to će nam trebati, ta pomoć će zaista trebati, dolazi vreme kad već jako je teško funkcionisati. Evo, zato kažem još jednom gledalcima, znači kogod želi da prati ovo što Milan Vilić radi, neka to vidi na, između ostalog, znači sem gostovanja ovde kod nas i na njegovim YouTube kanalima Vilić zapisi, jedan kanal, drugi je Denzitet 5, najvažnije, odnosno ono što možete da uradite, i što bi bilo najkorisnije za samog Milana, jeste da mu se javite i da pokušate da mu pomognete kako bi mogao da nastavi radi ovo što radi odlično. Ja vam se zahvaljujem na pažnji, ali prvo tebi da se zahvalim na tome što si ponovo bio kod nas. Bilo mi je zadovoljstvo kao i svaki put i nas dvojica su uvek ovako lepo ispričam. Jeste, i da pozdravimo i Njuškicu, to je tvoj pas koji je tako mirno je prespavala celo ovu priču, nadam se da gledalci nisu i da su i dalje budni, i hvala i sve najbolje. I vama svako dobro želimo, prijatno. Hvala svima koji verno prate naše emisije i žele da pomognu u radu naše produkcije. Možete nas podržati simboličnom donacijom ili kupovinom naših proizvoda na sajtu balkaninfo.rs.